Dobar dan svima. Pa ni ja ni moje kolege nismo došli da na ovoj preskonferenciji kukamo o onome šta je vlast uradila, već da ukažemo na kršenje zakona i na zloupotrebu hitnosti procedure zakazivanja sednice. Ali ono što je ova vlast na čelu sa Srpskom naprednom strankom i rukovodstvo Narodne skupštine uradilo, jeste da je svaku sednicu Narodne skupštine do sada, pa uključujući i ovu sednicu o rebalansu budžeta i još 11 drugih tačaka, zakazala po hitnom postupku. Naravno, sa namerom da onemogući opoziciju, da se, kad kažem opoziciju, mislim na sve poslaničke grupe, da se spreme za ovu sednicu. Oni su u tom smislu juče zabranili i svim saradnicima, sem zaposlenih saradnicima u poslaničkim klubovima, da dođu i budu prisutni ovde. To naravno neće sprečiti ni mene, ni moje kolege, niti kolege iz opozicije, da u Narodnoj skupštini i sada u sali govore o onome kakav je zapravo predlog ovog rebalansa budžeta i da naravno kritikujemo sve ovo što je vlast predložila. Naravno, ovo predstavlja zloupotrebu hitnosti procedure, ona je jasno predviđena kada se upotrebljava, ali očigledno i vlast pokazuje da mi živimo u jednom vanrednom stanju i vanrednim okolnostima, tako da iz tog razloga jedino verovatno i zakazuje ove sednice po ovako hitnom postupku. Hvala vam. Hvala. Ima pitanja? Ima i pitanja?